Dobro jutro, Srbije. Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra naš gost, advokat, dr. Milan Parivodić. Milane, dobro jutro, dobrodošli. Evo, kaže ministar Švajcarac. Ministar Švajcarac, jedini glavni odgovorni... Nađen čovek koji je kriv za kredite u švajcarskim francima. Konačno smo rešili sve probleme, našli smo krivca. U nesreći od tolike porodice, eto, to si ti. Evo, vodi se kampanja da... Da nije bilo mene... Ja mislim da niko u Srbiji ne bi uzeo kredite u švajcarskim francima. Evo, mogu da pročitam ovde šta kaže. Neće poskupiti krediti u francima, reče Milan Parivodić, ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom u martu 2007. godine, uveravajući građane da slobodno uzmu stambene kredite vezane za švajcarski franak, koji su bili jeftiniji od kredita u evrima i kojima je, kako je rekao, razbijen bankarski monopol koji je držao visoke kamatne stope, a da se nekoliko godina kasnije ispostavilo ovo što danas vidimo. Ali sad je to piše, izvinite. Ja nemam zaista u ovom trenutku, to je bilo iz danasa su tekstovi. Iz danasa, da, evo, evo tebe napadaju da si član SNS-a, kaže Vučićevi predstavnici vlasti odgovorni za Švajcarce, sada u njegovim redovima, hoće da dokažu da je kriva ova vlast za Švajcarce, a ne ona vlast, onda uzimaju kao pozitivan primjer nekadašnjeg guvernera Jelašića, a ti si kao negativan primjer. Eto, tako je. Pokušaj da se stvori jedna sklepa. Da, očigledno da sam ja, nažalost, ovde žrtva jednog političkog prepucavanja. I gde određeni novinari danasa pokušavaju da stvore utisak veze između aktuelne vlasti i mene i da sam ja član SNS-a, da sam ja preletač i da time u stvari povežu sadašnju situaciju sa nekim događajima koji su se ranije desili. Nažalost, prvo su napisali da su me zvali telefonom, ti novinari. Nije istina. Čekaj, tebe niko, iako si u sred kampanje, nije zvao da pita šta je od toga istina. Ne, oni su napisali da su me zvali, ali me nisu zvali. Možda su me zvali na neki telefon iz 2007. godine. Evo, ja ću sada da vam... E, dajmo šta je istina. Eno, ono što je istina, znači 2. marta Tanjug je objavio sledeće. Koje godine? Ove godine? 2007. A, 7. Tanjug. Dobro. Znači, to je direktno moja izjava iz Tanjuga 2. marta 2007. godine. Kaže, ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom u Vladi Republike Srbije i koordinator Ministarstva financija Milan Parivodić izjavio je danas da su mnogo veće koristi podizanja kredita vezanog za švajcarski franak nego što bi bili rizici, s obzirom na to da postoji mogućnost prebacivanja indeksa tog kredita u evro. Parivodić je u izjavi za agenciju Tanjug ukazao na to da je bilo mišljenje da će švajcarski franak ojačati u odnosu na evro, što bi dovelo problema. Naravno, mi smo toga bili i tekako svesni, uz napomenu da svaki ugovor koji se zaključuje na švajcarsku valutu sadrži mogućnost da onaj koji pozajmljuje novac može kad to poželi da prebaci na evro. To je klauzula konverzije u onom momentu, opcija konverzije, u onom momentu kada to traži dužnik, da može da prebaci. Dalje, ja nastavljam. On je objasnio da nakon prebacivanja, koje bi koštalo do 2000 evra, više nema opasnosti u slučaju da kurs švajcarskog franka promeni i dodao da se na taj način stvara sigurnosni ventil koji štiti uzimaoca kredita od eventualnog skoka švajcarskog franka. Znači, tema je bila, hoće li država subvencionirati samo kredite u evrima ili će subvencionirati i kredite u švajcarskim francima. Tada sam ja dao nalog da se subvencioniraju i u švajcarskim francima pod uslovom da postoji klauzula konverzije u evro. A zašto nemate obično te klauzule? Nema nijednog... bankarskog. Ja sad to ne znam. Ali ti si to upozorio. Znači, ja sam ne jedan put nego... tri puta u jednoj izjavi. Znači, s obzirom na to da postoji mogućnost prebacivanja indeksa, uz napomenu da svaki ugovor koji se zaključuje na švajcarsku valutu sadrži mogućnost da onaj koji pozajmljuje, znači da sadrži mogućnost, to je pravno rečeno klauzulu, da onaj koji pozajmljuje novac može kad god to poželi da prebaci na evro i objasnio da bi to koštalo do 2000 evra i da u tom slučaju kada postoji takva klauzula o promeni sa švajcarskog franka na evro, to je sigurnosni ventil koji štiti uzimaoca kredita od eventualnog skoka švajcarskog franka. Dakle, to je ono što sam ja rekao. To je bio period kad si ti bio koordinator ministra financija, posle odlaska Dinkića.
Dakle, ja sam rekao... Je bilo sukoba između tebe i Jelašića oko toga? Mi se nismo slagali oko toga. On je smatrao da to treba zabraniti. On je smatrao da to treba zabraniti. Šta? Koji? Kao uzu one ulazak u Švajcarcima? Da, tako je. On je smatrao da treba zabraniti, da država to treba da zabrani. A ja nisam smatrao da treba da zabrani, već treba dati slobodu konkurencije između valuta, ali pod uslovom da postoji klauzula opcija konverzije u korist dužnika. I to je bio nalog ovima koji su subvencionisali kredite da mogu da subvencioniraju kredite samo ukoliko postoji ta klauzula. Evo recimo, samo da... Sad ću da vam kažem jednu vrlo važnu stvar. U Evropskoj uniji je... Prvo ovako, možete... Znači, nije Srbija samo... Hoću da kažem, gledajte ovako, evo, ja sam to spremio za vas da pogledate. Znači, ovdje se vidi kurs od 95. do, recimo, 2010. Od 95. znači, u roku od 15 godina, ovo je kurs između prvo nemačke marke, a zatim evra od 2002. u odnosu na švajcarski franak. I vi vidite da švajcarski franak iznosi u proseku negde oko 1,6 evra od 95. pa sve do 2010. uz oscilacije između 1,5 i 1,7 franaka za 1 evro. Da je 15 godina bio stabilan. 15 godina je on bio stabilan. Uz to mi smo insistirali da se stave klauzule opcije konverzije. Pa su stavljene te klauzule? Očigledno da nisu. To je problem koji se danas dešava, jer da jeste, ne bi to. Banke pravile svoje ugovore. Ja nisam pisao te ugovore. Samo da vam pročitam ovako. Samo da vam pročitam ovako da možete vi kaži. Kaže, verujem u jeftin novac i mislim da je jeftin novac ključ uspeha jedne zemlje. I to je točno. Javno pohvaljujem HVB banku što je razbila monopol smanjivanjem kamatnih stopa na kredite, čiji je podloga švajcarski franak. Vi ste to rekli u martu 2006. godine. I da nema nedvosmislenosti, dodali, da nema nikakve opasnosti od uzimanja kredita koji su indeksirani na švajcarski franak. Pod ovim uslovima koje sam vrlo jasno... To nema dalje, da. To očigledno danas nije stavio. Nije stavljeno. Ali ovo je ona originalna izjava iz 2002. marta 2007. u kojoj ja 4 puta... Govorim, evo, na kraju kaže, imajući u vidu postojanost odnosa između pomenutih valuta u smislu upravo ovoga što sam pokazao i mogućnost da građani u svakom trenutku mogu da prebace na evro, koristi koje donosi kredit su dobre i tako dalje. U tom smislu. Znači, šta se desilo? Dakle, u nekom raskoraku između vas i banke se dogodilo da ta klauzula nije postojala, znači, i da je dovela do ovakvih problema. Vi možete kao država da zabranite nešto ili možete da napravite sigurnosne mehanizme. U slobodnim društvima se izbjegavaju zabrane. U slobodnim društvima se podstiče konkurencija. Zato si ti bio i protiv zabrane koje je predlagao guverner Jelašić. Tako je. Ja sam bio protiv zabrane, a na istoj liniji je 2014. Evropska unija. Znači, Evropska unija je nakon stotina milijardi švajcarskih franaka koje su napravile probleme i u Nemačkoj, o tome ću te govoriti. Znači, to je i u zapadnim zemljama, nije to samo Srbija, Hrvatska, Mađarska. Doći ću do toga. 2014. nakon sve naknadne pameti, svih kredita, pogotovo koji se odnose na stanove, hipotekarni kredita, koji su napravili ršom po cijeloj Evropi, Evropska unija donosi direktivu 4. februara 2014. direktiva 2014/17 Europske unije, a direktiva je u stvari instrukcija za pisanje nacionalnih zakona država Europske unije. I tu kaže u članu 23. države članice će obezbediti da krediti koji su u stranim valutama obezbeđuju potrošačima pravo da konvertuju kredite u alternativnu valutu pod odgovarajućim uslovima. Ko se oglušio taj zakon sada? Znači, ovo je doneto 2014. Znači, ni u Evropskoj uniji nisu bili svesni i očekivali da će se desiti to što se desilo. Tek 2014. Evropska unija savjetuje isto ono, ne savjetuje, nego naređuje državama članicama, da donesu propise o obaveznoj konverziji kada su krediti stambeni
vezani za strane, indeksirane za strane valute, a to je upravo princip rešavanja koji sam ja predložio 2. marta 2007. godine, 7 godina pre Evropske unije i pre krize koja je nastupila 2010. Ti si vidio da postoji opasnost... Očigledno da sam vidio. Evo, da li to znači da to što ste vi izjavili i to što ste vi rekli... 2007. pogledajte šta piše, to sam jutro skinuo sa interneta. Kao ministar u tom trenutku, kada se to rekli izjavili, da li su banke bile u obavezi da urade to na načinu koji ste ti... Ja nisam mogao da naređujem bankama, to je na Narodnoj banci da naređuje bankama. Ja sam samo mogao da kažem da se neće subvencionisati krediti koji nemaju tu klauzulu. Ali oni se jesu subvencionisali. Da vam kažem, ja sam posle predstavio ministar, šta se dalje dešavalo, ja ne znam. Dokad si ti ministar? Ja sam do 15. marta ministar financija i u tom momentu, kad ja napuštam ministarstvo financija Srbija, javni dug Srbije iznosi 29% u odnosu na bruto nacionalni proizvod. To je stepen, najniži stepen zaduženosti javnog duga Srbije. A za godinu 2000 doći do 70-80%. Došlo je do 78, do skoro 80% u narednim godinama. Da li to znači da ste vi ostali na toj poziciji, zapravo ne biste bili čovek koji je ovo napravio, nego naprotiv da se ovo ne bi uopšte dogodilo? To je vrlo moguće. To je vrlo moguće, ali kažem vam, ono na čemu sam ja insistirao 2. marta 2007. a to je da svaki ugovor koji se zaključuje na švajcarskoj valuti sadrži mogućnost da onaj koji pozajmljuje novac može kad to poželi, znači opcija njegova, da prebaci na evro, to je u članu 23 direktive Evropske unije, tek 2014. donela Evropska unija. Sedam godina kasnije, na osnovu naknadne pameti. Ja sad ću da vam kažem kakva je situacija. Znači, svi bankari i sve centralne banke Evrope su dozvolile te kredite. Konkretno, čekaj, jesu bili slični uslovi za sve zapadne zemlje? Sad ću da vam kažem, 2007. godine u decembru, u eurozoni je bilo podignuto na švajcarski franak ili u švajcarskom franku 238 milijardi franaka. 238 milijardi kredita franaka u eurozoni. Od toga su Austrija, Nemačka, Francuska i Luksemburg oko 80% ovoga iznosa. Unutar Evropske unije, ali izvan eurozone, još 122 milijarde kredita indeksiranih u švajcarskim francima, od čega lavovski deo je Poljska, Mađarska i Velika Britanija. One su 90%. Ti krediti svi moraju biti iz izvora koji su vezani za švajcarski franak. To je još jedna stvar koja je vrlo važna da se zna, da izvori finansiranja po takozvanoj odluci o adekvatnosti kapitala banaka, odluka o adekvatnosti kapitala banaka, banke koje daju kredite u švajcarskim francima, moraju imati izvore iz švajcarskih franaka. Tu sad bankari, analitičari govore da niko nije ni dobio kredite u švajcarskim francima, nego u dinarima. Da nikad niko nije vidio franak. Bila zato što je moneta, nama je oficijalna moneta dinar. I ti možeš dobiti u Srbiji kredit samo u dinar. Da, ali se banke nisu zaduživale u švajcarcima. To je sve obračunski. To ja ne znam. Nisu one povlačile nikakve švajcarce. Po propisu koji se zove odluka o adekvatnosti kapitala banke, koji je propis Narodne banke, u tački 363, 364 i 365 govori se o kapitalnom zahtevu za devizni rizik. Ta odluka o adekvatnosti kapitala banke je postojala i onda. I ona u suštini kaže da svako izlaganje banke, u smislu davanje kredita koji je vezan za švajcarac, mora da bude vezan za izvor koji je takođe vezan za švajcarac. Taj izvor koji je vezan za švajcarac može da bude da je banka digla kredit od druge banke, ali u švajcarcima. U švajcarcima. Može da bude od depozita građana koji su u švajcarskim francima. Može da bude hedžovano kroz swapove kursne i može da bude kroz izdavanje obveznica. To su načini rešavanja izvora finansiranja po ovim odlukama o kapitalnom zahtevu za devizni. Kažu da nisu dizale nikakve pare u švajcarcima. A ko to zna? To se postavlja pitanje. To Narodna banka mora da zna. Narodna banka to mora da zna definitivno. Ali hoću da kažem da mi je vrlo ružno da pokušavaju da blate moje ime i da iznose netačne činjenice. Nepotpune činjenice da sam ja dao tačno uslove pod kojima bi to imalo smisla i ja bi po tim uslovima i danas i onda uzeo takav kredit,
A to što sam ja rekao 2007. nakon svih ovih kredita koji su napravili ogromne probleme u Evropi, sa svom naknadnom pameću je Evropska unija donela propis koji je upravo takvu klauzulu tražio da države u svoje zakone stave. A ti si to 7 godina ranije? 2007. ovo je 2014. Evropska unija. Znači, kada su kod nas stupili na snagu ti krediti? Ljude, nemojte koristiti ljude koji su ljudi struke u malim političkim borbama gde trošite ljude koji nešto znaju. Čekaj, ti si praktično žrtva ovih političkih sukoba koji su... Prepucavanje gde se traži krivac. A ja ću vam reći jednu stvar. U ovoj situaciji, uprkos želji političara da nađu krivca, ovo je situacija kao zemljotres. Ovo je situacija u kojoj nema pravoga krivca. Ili su sve banke u Evropi krive i sve centralne banke Evrope su krive, pa je onda i naša Narodna banka kriva. Nije se to desilo samo u Srbiji. Evo, to je tsunami jedan koji se desi i tu ne treba tražiti krivca, treba tražiti rješenje. E sad, tokom ovih godina... Tražite krivac da bi neko odgovarao za to? Ma ovdje je važno naći krivca, mnogo se teže nalaze rješenja, vrlo se lako nalaze krivca. Milone, mnogi ljudi su ostali bez jako puno para, oduzeti su im stanovi. Naravno, da je bilo ove klauzule, oni bi najbolje prošli, bolje bi prošli nego da su... Oni bi do 2010. koristili sve pogodnosti male kamate u švajcarcima, i onda bi 2010. kada je skočio franak, odnosno pao evro, oni bi konvertovali i prošli bi mnogo bolje od ovih koji su... Ali ti si... Velike su to razlike bilo u kamatama tada. Umeđu vremenu poslovni advokat. I neki tvoji prijatelji su se javljali šta da rade. Koji su ušli u taj problem. Šta si ti savjetovao i šta bi sad savjetovao? Da vam kažem, ovde pravnog, čistog pravnog rešenja, nažalost, nema. Ovo je situacija, znate šta? Kada čitate te kredite, tu realno, kada ozbiljno pravnički govorite, rešenja nema. Međutim, desio se tsunami, desio se ozbiljan socijalni potres. Ne samo u Srbiji, u Mađarskoj, u Poljskoj, u Nemačkoj, u Austriji. Ali mnoge zemlje su to rešile na određeni način. I sada, znači, ako pokušate da tražite rešenje čisto pravno, vi ga nećete naći jer su ugovori jasni. Očigledno je da ovde mora princip, jedan širi princip pravičnosti da se primeni i to ne treba terati sudove da to rade, po mom mišljenju, to treba rešiti zakonski. Evo, predsednik Vučić je najavio ovaj specijalac. Ja mislim da to treba rešiti. Ja sam video da je pravno shvatanje Vrhovnog kasacionog suda. Šta znači ta presuda? Nije to presuda, to je pravno shvatanje građanskog udeljenja Vrhovnog kasacionog suda Srbije, što u stvari znači da je to zajednički stav parničnih sudija Vrhovnog kasacionog suda i to je od velikog značaja za ceo pravosuđe. Čekajte, to je uputstvo za sve sudove? To je uputstvo, ali ono nije obavezno. A kako nije obavezno? Ono ima autoritet Vrhovnog kasacionog suda i u tom smislu ima jednu moralnu obaveznost, ali ono pravno nije obavezno po samom zakonu. Međutim, ja mislim da je bolje rešenje tražiti na terenu zakona, jer i to u obrazloženju tog zakona treba koristiti pravni princip rebus sic stantibus o tome da je došlo do promenjenih okolnosti, ali ne do onakvih promenjenih okolnosti koje su se mogle predvideti i koje se ne uzimaju u obzir, nego do vrlo teških, neočekivanih, promenjenih okolnosti. Onakvih promenjenih okolnosti koje se dešavaju jednom u 80 godina. Jer kriza iz 2010. je najveća kriza od 1929. To su krize koje dve generacije... Da nije bio svetske krize, ne bi ovom razgovarao. Ne bi se to desilo. I niko nije mogao da zna. Jedino onaj Rubini, kako se zvao, američki ekonomista 2006. 2007. Nisu ljudi znali. Desila se kriza krajem 2009. početkom 2010. Znači, došlo je do te krize koja se dešava jednom u tri generacije. Iz tog razloga valja doneti zakon koji bi konvertovao ove kredite u švajcarski franak. I sada, ja sam... Izvinite, konvertovao u euro. Konvertovao u euro. Ja sam gledao mišljenje koje je Evropska centralna banka napisala Sloveniji. Pošto je Slovenija početkom, krajem 2017. napravila jedan nacrt o konverziji kredita u švajcarskim francima u evro.
i uslovima pod koji bi to uradili. Suština je te ideje u stvari da se retroaktivno konvertuju ti krediti u evre onako kako bi ti krediti bili zaključeni, na primjer, te 2006. 2007. 2008. godine. Po kursu koji je tada bio? Ne po kursu, nego da, uzimajući u obzir i kurs iz onoga vremena, i promjene kursa, i kamate koje su onda bile, i promjene kamata. Znači, praktično vratiti ljude u situaciju kao da nije uzeo švajcarski franak, nego ga staviti u situaciju kao da je onda uzeo u evrima kredit. Dobro. Uslovi kao tad na dan uzimanja kredita. Znači, na taj način, kao da, kao da su to uradili. E sada, tu je Evropska centralna banka iznala određene prigovore na te ideje Slovenačke centralne banke i slovenačke vlade, kao što je recimo prigovor zabrane retroaktivnosti primjene propisa. U Evropskoj uniji je zabranjena retroaktivno, to jest povratna primjena propisa. U Srbiji također oni su tu govorili o pravnoj nesigurnosti koju je takva jedna situacija stvari itd. S obzirom na to da je ovo jedna situacija koja stvarno nije uobičajena, nego se desila drugi put posle, odnosno prvi put posle 80 ili 90 godina, mislim da treba naći zakonsko rešenje koje će biti inspirisano, na primjer, predlogom slovenačkog zakona uz uzimanje u obzir ovoga što je Evropska centralna banka napisala. Ali Milane, imamo hrvatski model, imamo mađarski model, crnogorski model. Naš Ustav omogućava, kaže naš Ustav ovako, zakoni i svi drugi opšti, član 197, zakoni i svi drugi opšti akti ne mogu imati povratno dejstvo. To je opšti princip. Ne mogu imati povratno dejstvo, propisi. Ne može se stanje uređivati za neko prethodno vreme. Kaže izuzetno, samo pojedine odredbe zakona mogu imati povratno dejstvo ako to nalaže opšti interes utvrđen pri donošenju zakona. Dakle, ova norma bi mogla u jednoj dubokoj diskusiji koja bi se odvijala između banaka, između udruženja zaduženih u Švajcarcima i naše države, centralne banke i ministarstva financija, da se uzimajući u obzir i komentare Evropske centralne banke koji su vrlo ozbiljni, uzimajući u obzir i ovaj član 197 koji otvara jednu malo, odškrinjuje vrata za retroaktivnu primjenu zakona, da na bazi tog slovenačke ideje uz određene korekcije zakonom reše to pitanje, kakao, da skinu jaram tim ljudima koji stvarno pate. Kakao može, lex specialis može da spase te ljude? Da li može ovaj koji sada čitamo, evo samo da negdje i približimo našim gledalcima, konkretna situacija, kredit podignut u 2007. godini od 70.000 evra, broj rata na 23 godine, platio je do sada 70.000 evra, znači, a od toga je za glavnicu dao 7.000 evra. Čista prevara, banka uzela sve ostalo. Dakle, 7.000 evra je glavnicu. Neki su spremni da vrate kredit. Katastrofa. Lex specialis koji je ponuđen, šta predviđa zakon, konverziju kredita iz franaka u evre, ali po sadašnjem kursu, odbijanje 40% od ostatka glavnice, nastavak otplate po godišnjoj kamatnoj stopi od 3,5% i važi za sve korisnike bez obzira na iznos kredita. U tom slučaju ovaj momak koji je podigao ovaj kredit na 70.000 evra, ako se donese ovaj zakon lex specialis, ostaće da mu da otplati još 115.000 evra, a ukupno bi bilo 115.000 evra, a ovako bi bilo 140.000 evra. I rata bi mu s 500 evra... spala na 340. Sa 590 na 340. Vi imate... Može li onda ovo ispuniti? Može, ako bude donet ovaj lex. Je li to olakšava njegove uslove? Pa sigurno da olakšava. Sad, da li je to idealno rešenje? Ja nisam u toj radnoj grupi. To se drži, koliko ja znam, dosta diskretno. Kaže, ova rešenje države svakako će dosta olakšati građanima zaduženim u Švajcarcima, iako je stav svih zaduženih da sve troškove treba da snose banke, ali najveći broj ljudi će prihvatiti ovu ponudu jer im značajno olakšava. To su korisnici kredita. Ko je zaradio? Banka zaradila na to? Ja nisam siguran, iskreno da kažem. Ako je banka imala... Ne, a govori se da je to pljačkaški, da su oni uzeli pare, izneli iz Srbije. Suština je, ako je banka poštovala ovaj propis koji se zove odluka o
adekvatnosti kapitala banke i ako su izvori bili u švajcarskim francima, onda banka na deviznoj razlici nije napravila zaradu. Ona je možda napravila na kamati, možda na promenama kamate. Jer da vam kažem, sve do 2010. mi nismo imali zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga. To je guverner Šoškić doneo odličan zakon 2010. Do tada mi to nismo imali. Takođe, ovaj propis Evropske unije iz 2014. nalaže da države članice moraju da u svoje zakone unesu obaveze informisanja detaljnog o rizicima i tako dalje. U našem zakonu o zaštiti korisnika kredita vi nemate izrečitu klauzulu koja nalaže banci da upozorava nešto posebno na devizni rizik. To u ovom trenutku ne postoji u zakonu. U ovom trenutku postoji u zakonu da banka mora detaljno da objasni sve uslove kredita. Sad, ko će snositi troškove? Da li država, odnosno svi poreski obveznici, ili banke koje su već zaradile pare, iznele iz zemlje, kao što se priča, sad ti kažeš, ako su se banke zaduživale u francima, one nisu ni one zaduživale. Nisu ni oni, one su isto tako nosile svoj deo tereta. Da. Ali, one su zaradile na kamatu. Ali evo, ja ne znam, na propisima, najedna te je napala profesorka Danica Popović, ona je rekla da si ti kriv za sve. Ona mene zaredno napada, ali ja to ne svatam ovdje, ja se ne ljutim na nju. Ali ona s druge strane napala i ove stradalnike u Švajcarcima. Ona je rekla, sami su krivi, neka sami snose svoju pogrešnu procenu. Kao to je liberalna ekonomija. Ja ne, mislim... Sve je to Danica Popović. Ja znamo Danicu Popović, ne bih dalje komentarisao. Da je ona čitala ovu moju izjavu, njoj bi sve bilo jasno da ono što sam ja rekao je 7 godina posle mene sa svim dodatnim iskustvom Evropska unija donela kao propis koji nalaže državama članicama. Ovo je situacija u kojoj nema krivca. I tražiti krivca je idiotlo. Ovo je situacija zemljotresa. I posle zemljotresa treba graditi ljudima kuće i rešavati probleme, a ne tražiti krivca ko je izazvao zemljotresa. Šta je rešenje? Ja sam rekao šta je rešenje. Ja mislim da treba poći od predloga koji je Slovenija dala Evropskoj centralnoj banci, uzeti u obzir komentare koje je Evropska centralna banka januara 2018. dala Sloveniji, uzeti u obzir također direktivu Evropske unije iz 2014. koja se odnosi na kredite, na stambene kredite. Znači, konverzija na dan uzimanja kredita, a ne... Po sadašnjem kursu. To je ideja slovenačka. To je ideja slovenačka da jednostavno ljude dovedete u poziciju u kojoj bi bili da su uzeli u evrima. A da li bi banke pristale na to? Oni bi sigurno snosili deo gubitka ako su bili izloženi u švajcarskim francima. Ako nisu bili izloženi u švajcarskim francima, onda su kršili propise adekvatnosti kapitala. To znači da su oni do sada uzeli toliko novca. Ali Narodna banka bi te podatke morala da ima. Narodna banka sigurno da ima. Nadzire rad komercijalnih banaka i koliko ja znam u našim bankama relativno postoji jedan prudentan stav u odnosu na propise Narodne banke i nerado naše banke krše propise Narodne banke, zašto bi joj ozbiljno kažnje. Ali to nema veze samo sa našim bankama, nego i u Poljskoj, i u Mađarskoj, i u Crnoj Gori, i svugde, što znači da to nije... Nije to nikakav srpski model. Da. 240 milijardi franaka je 2007. samo u eurozoni. Znači, svi Nemci su bili budale, svi Mađari, svi Poljaci, svi Englezi, Luksemburg, Francuzi. Znači, oni ljudi koji su izmislili banke su naseli na ovu situaciju, jer se naknadno desio zemljotres koji niko nije očekivao. Prema tome, tražiti krivca je glupost. Mene uključivati u politička prepucavanja je takođe glupost. Treba naći kroz nauku, kroz ozbiljne analize stavova, treba naći rešenje koje je pravično, koje te ljude koji su uzeli krediti našli se u nemilom grožju, jer u tim kreditima nije bilo one klauzule koju sam ja... Koja je izostavljena u svim ovim naslovima. Koji sam 4 puta u jednoj izjavi apostrofirao da mora da postoji opcija konverzije. Očigledno da ne postoji. Njih treba rasteretiti jer su oni u dužničkom ropstvu. Banke treba da pokažu jedno čojstvo i da učestvuju
u snošenju tog tereta, ali ne samo banke, ne samo banke. Svi treba da kada se desi stvar koja u suštini nema krivca, onda nekako treba pošteno podeliti taj teret među različitim, da kažem, učesnicima u nekom odnosu. Ali kaže, ako se prihvati ovaj lex specialis, država izgubiti otprilike onoliko koliko je uštedela sa smanjenjem penzije. Ja to ne znam, jer ti pregovori se drže tajno i to je pametno da se drže tajno. Ja nemam pojma šta oni tamo razgovaraju, tako da stvarno nisam u prilici da komentarišu. Ali sigurno da će i banke i država snositi deo tereta u nekoj srazmeri. To je sasvim sigurno. Ali bez nekog lex specialisa nema izlaska. Ja mislim da je lex specialis i to na jednom rebus sic stantibusu koji se nije mogao očekivati. Jer da vam kažem, smisao indeksiranog kredita u stranoj valuti je čuvanje vrednosti. I tu se podrazumevaju određene promene kursa. Ovdje se desila promjena kursa koja je istorijska, koja nije uopšte regularna, koja totalno, vi vidite ovdje da ona je 15 godina, mi imamo oscilaciju od 3-4% i onda odjedanput dolazi do pada evra u odnosu na franak. To su promenjene okolnosti, takozvana klauzula rebus sic stantibus, koja se dešava jednom u 90 godina. To treba staviti u zakon. Ne treba izlagati sudove, da sad sudovi rešavaju 17.000 predmeta. Zašto biste opterećivali sudove kada možete zakonom ravnopravno za sve jednim potezom rešiti sve i onda dati bankama određeni rok da konvertuju te kredite. Ali, kažem, uzimajući u obzir komentare Evropske centralne banke, ali na bazi te ideje. To je moj predlog, skromni. Ali i oni koji su dobili na sudu i u Rumuniji i kod nas, ništa sa tim presudama ne mogu da urade sad bez zakona. Zakon pali u svemu tome koji će se naći. Ja mislim da Vrhovni kasacioni sud je zauzeo jedan ozbiljan stav ovim pravnim shvatanjem koji je iznao. Međutim, opteretit će se pravosudni sistem. Ovo je stvar za zakonsko rešavanje, jednako za sve. Hvala puno. Hvala vama puno. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.